Poštovani gledalci, vranjski kikbokseri ovih dana intenzivno se pripremaju za dva važna takmičenja. Sa nama su ovog jutra juniori ova dva kluba iz Vranja, kluba junior i klub kikboks kluba Vranje. I meni je zadovoljstvo što dobrodošlicu mogu da poželim najpre treneru Igoru Mladenoviću. Dobar dan, dobrodošli. Dobar Marku Dinčiću i Adri Stamenkoviću. Dobar dan. dan. Vas dvojica ste se vratili pre neki dan sa priprema na Besnoj Kobili, a sutra već odlazite na Taru, je li tako? Pa jeste se spremili? Tamo idete Jesmo, na pripreme sa delimično. reprezentacijom i trebate da se pokažete u pravom svetlu kako biste izborili odlazak na evropsko prvenstvo koje se održava u Skoplju, čini mi se. Tako. E pa, kako ste se pripremili? Pa delimično sad nisu toliko bile jake pripreme, idemo na Taru da bi se još Tamo će više biti jači. pripremili, da. Jesi ti prvi put Da, na pripremama prvi put. reprezentacije? Prvi put si dobio poziv selektora juniorske Jes. reprezentacije. Pa kakav je to osjećaj? Po super je osjećaj, prošle godine za malo nisam pobedio jedan meč i zato nisam otišao na Taru, a ove godine sam osvojio taj izbor na takmičenje i prvi put idem. Da, e to moramo da objasnimo našim gledalcima, ne može se znači dobiti poziv da se ne možeš se naći na tom spisku reprezentacije ako prethodno ne zaslužiš to, odnosno na raznim takmičenjima ne Pa zaslužiš to, ovako, tako. reprezentacija Srbije, znači Kickboks Savez Srbije, učestvuju na tim međunarodnim takmičenjima, prioritet su im disciplina K1 i low kick. Ove godine, znači uvek postoje dva izborna prvenstva što se tiče juniora, to pričam za juniore, izborno prvenstvo u disciplini low kick i izborno prvenstvo u disciplini K1. Na ta dva prvenstva Marko Dinčić osvojio je zlatnu medalju i na jednom i na drugom takmičenju, a Andrija Stamenković, on je na jednom takmičenju uzeo zlato, a na drugom nije. Tako da su oboje pozvani na takmičenju 57 kg. Od ove godine selektor je Dondor Neven, nije Neca Milošević. Aha, To to je je, neka da, novina to je novina u Kickbox Savezu Srbije. za selekt Da, za za selektor. seniorsku Ne, reprezentaciju. uopšte selektor Kickbox Saveza Srbije reprezentacije, tako da na spisku pre nekih 20-ak dana smo dobili spisak, svaki klub koji ima reprezentaciju, on dobije spisak iz Kickbox Saveza Srbije za pripreme koje se održavaju na Tari, traju 2 nedelje, sutra odlaze i vraćaju se 28. A već 2. septembra odlaze na evropsko prvenstvo koje će biti u Makedoniji od 2. do 9. septembra. Veliki uspeh prvenstveno za same takmičare, za Marka i za Andriju, uopšte i za ta dva kluba, za Kickboks klub Vranje, Kickboks klub Junior, za grad Vranje, jer oni će reprezentovati grad Vranje. Svake godine uvek imamo juniore izvanredne iz ova dva kluba, a pored tih juniora, iz tih juniora onda izađu i seniori. Da kažem i to da na Besnoj Kobili pored Marka i Andriju prisustvovali su Ivana Davidević, Fazlja Ređepi, Mladen Stošić, Dalibor Antić, Srđan Antić, tako Oni da su bili treneri da ove dvojice. jeste, da jeste, spremaju se Ivana i Fazlja se uveliko spremaju za svetsko prvenstvo koje će biti održano u oktobru mesecu u seniorskoj konkurenciji. Ivana je baš u top formi, Fazlija je polako ulazi, ima probleme sa tom kilažom, tako da nadam se da će, i za Ivanu je sigurno već da će biti na spisku reprezentacije Srbije Da, i ona je da će zaista u top učestvovati. Da, formi, da. ona je uzela godine svetsko zlato sa svetskog kupa, prošle godine je bila treća na evropskoj fazi, je bio treći. Ivana održava u kontinuitetu, znači treninge, i na Besnoj Kobili je pokazala sad dobre, da je spremna Pa ste počeli već fizički. sa pripremama? Da, krenuli smo mi malte ne celog leta takmičari u julu mesecu, ove što se spremaju za reprezentaciju i za državna prvenstva nisu uopšte ni pristajali. U julu mesecu smo držali samo jedan trening, znači od 19 časova. Sada od 1. avgusta su krenuli svi početnici, ovi, ali samo jedan termin od 19 časova zbog ove velike temperature, a već od 1. septembra se kreće konstantno od 18:30 i od 20 časova dva treninga. Na Besnoj Kobili su radili dva treninga iz jutra i uveče. Ovde su takođe trčali ceo jul meseca. Ovo leto je bilo pakleno, tako da stvarno bilo teško za rad i preteško. Jedino što je isplatilo se za tu kilažu, eto, Da. za skidanje kilaže. Besna Što je Kobila, takođe presudno da da, bi se pa da, učestvovalo na jeste presudno. takmičenju. Besna Kobila mi je dobro prijala.
za te visinske pripreme, ili pak to je 1500 metara nadmorske visine. Oni odlaze na Taru gde će takođe raditi dva treninga pored juniora kojih je iz Srbije 30 ukupno na pripreme, 30 i 31, odlaze tri seniora, jedan od njih je Aleksandar Konovalov, aktuelni svetski prvak, i Novak Radulović, takođe prvak. On je sada osvojio u Sarajevo ovaj turnir, tri meča je radio, tri meča prekidom u prvoj rundi u kategoriji do Da, 72 Novak je kg, naš Nišlija, da, da, iz iz Niša, Niška. tako da još jedan takmičar će biti treći od seniora koji će učestvovati sad i nove juniorske pripreme, jer na njih reprezentacija baš dosta računa za to seniorsko koje će biti A održano. mogu seniori da učestvuju? Pa ne, jer selektor Don Durneo je to odabrao samo njih troje. Oni će raditi sparinge, Aleksandar Senior, će da. raditi, pretpostavljam, s ovim manjim kategorijama 54, 57, 60, 63,5, 67, Novak će raditi sa tim kategorijama od 71 do Mada i on mlađi 81. momak, Da, takođe. jeste. E On je sad ko sad, da, 94. ili da. 93. tako nešto. Da čujemo od njih kakav je osjećaj raditi sa nekim ljudima za koje znate da su, znači, dokazani u tom vašem sportu, što može da se nauči od njih, jer oni žele da pokažu sve što znaju ili da ponešto i sakriju, Andrija. Pa njih možemo dosta naučiti zato što su veoma stari i iskusni borci, takmiče se već maltene ceo život u kickboksu i ako ne učimo od njih, od koga ćemo naučiti? Jest. Ali hoće kad ih pitate nešto da Hoće, otkriju, da hoće. pokažu. Šta ti očekuješ od ovih priprema, Natalija? Si ti bio do sada sa Nisam, ne, reprezentacijom i tebi je prvi ovo put. mi je prvi put da idem. Pa očekujem da lepo da se pripremimo i da daj Bože uzmemo medalju na evropsko prvenstvo. Jel ovo znači da svi oni idu na evropsko ili Pa ne? Ipak će se ne, kratiti ipak će spisak. biti spisak, konačan spisak će biti nekih posle 10. dana. Uvek je ta praksa, do sad selektora Nece Milošića koji je bio, praksa je bila već krajem pripreme, znači nekih posle 8. 9. dana, oni već vide kakva je situacija. Ima se, desi se neko u toku leta i prebaci dosta kilažu i uopšte nije zainteresovan. Jer ipak se to radi o mlađim momcima. I onda ne bude pozvan ako nije spreman uopšte na tom pozivu koji smo dobili s Kickbox Saveza Srbije. Lepo je naznačeno, lepo piše da treba da budu spremni fizički da mogu da izdrže pripreme na Tari, ili ipak će se raditi tamo dva puta dnevno i vidjet će se ukoliko neko dosta pada, za razliku velike oscilacije u kvalitetu, sigurno neće biti na spisku za učešće na Mi Evropskoj smo igrici. imali Veden Tašković je prethodnih godina Da, bio bio pomoćni pomoćni trener, da. trener na Tari, a tako da su naši gledalci koji nas redovno pati mogli da vide kakav je taj intenzitet treninga i kako se radi na Tari. U više navrata smo pustili te Da. snimke kada su bili neki drugi predstavnici Da, jeste. naši tamo. Vas dvojica i posle Vesne Kobele, tamo pričali smo pre neki dan dok ste vi bili na Vesnoj Kobeli, kod nas je ovde je bilo jako toplo, kakve su bile temperature gore, je li moglo da se radi, da se trenira? Pa bilo je svežije, moglo je da se trenira ovde je pakleno i ne može baš u klub da se spremi, tako da Andrija, koliko temperature smetaju? Puno. Puno smete u klubu je kod nas ovde dosta zagušljivo, a tamo je gore malo 10 stepeni niže Da. i veoma je prijetno može da se trenira. Šta vas dvojica očekujete od ovih priprema na Tari? Jel mislite da možete da se nađete na tom spisku za odlazak u Skoplje? Naravno. Jel jeste se dovoljno pripremili? Jesmo, jesmo. Mislimo da jesmo. Pa šta onda možemo da očekujemo od vas i u Skoplju? Naravno. Medalje? Medalja. Ta sila. Obojica. Podrazumeva se. Zlatno. Zlatno? A ti, Andrija? Takođe zlatno. U kojoj se, kad bi se takmičite u različitim Da, kategorijama? ja sam u kategoriji do 57 kg. A ja sam u 60. Dobro, vidjet ćemo, mi ovo pamtimo što ste vi sad rekli. Igor je što se ostalih takmičara tiče, pomenuli smo Ivana se priprema za svetsko. Da, Ivana se priprema za faza ređepi za svetsko, koji će biti održan u oktobra. Pre I tu je toga, nekih izmena bilo kako da, trebalo bilo da je kao, bude u prvo je bilo Brazilu. Brazil iz bezbednostnih razloga, promenjeno je, bit će u Budimpešti u Mađarskoj. Krajem oktobra meseca na pripreme odlaze posle 10. oktobra, to ćemo dobiti sad spisak za nekih 10-15 dana ko odlazi na to seniorsko. Ivana je sigurna, znači
koje će učestvovati. Međutim, pre toga imamo prvenstvo Centralne Srbije koje će biti 16. septembra disciplina low kick u svim uzrasnim kategorijama. Trenutno se spremamo. Hvala na neki način sada počinje sezona. Da, već krećemo. Mm-hmm. Krenula je već. Takmičenja kreću od septembra meseca. Evo sad pripreme, oni izjutra kreću u 10 časova iz Beograda za Taru. Noće se idu za Beograd. Tako da smo krenuli onom punom jeku. Ono, radimo. Bit će neki desetak takmičara na prvenstvu Centralne Srbije. Posle toga nas očekuje državno prvenstvo Full Contact. Takođe juniori, kadeti, seniori. Očekuje nas Balkanski kup u decembru mesecu, u novembru prvenstvo Centralne Srbije. Svakog meseca, malte ne, svako drugo nedelju biće tako čini. Da. E dobro. Marko, Andrija, znači od vas smo čuli, očekivanja su da ćete biti na spisku i selektora i da ćete se dobro pokazati ako odete u Skoplje, odnosno to ste nam obećali. Naravno. E, poželimo vam puno uspeha, naravno, najprije na pripremama, dve nedelje su, da, tako? Da, 12 dana. 12 dana, e, pa baš će vam trebati dosta snage, nadam se da ste spremni. I želimo vam puno uspeha, a vama puno uspeha u nastavku sezone. Hvala. Bili su ovo članovi kickboks kluba Junior i kickboks kluba Vranje. Juniori naši koji odlaze sutra na pripreme sa reprezentacijom na Taru i naravno trener Igor Mladenović. Poštovani gledalci, ostanite i dalje uz naš program.